I dobar dan, posle 100 godina naravno vas, to jest mene, evo napokon ovde. Tema koju danas hoću da objasnim i koju hoću da objavim jeste preventiva. Tema koja se veoma, veoma slabo koristi kod svih nas, uopšte mislim da se o toj preventivi ne priča nigde. Ima nekih znakova da se negde kao svi znamo otprilike šta je preventiva, čemu to služi i zašto to radi, ali u globalu niko to ništa ne uzima zdravo za gotovo, nego čekamo da dođe, što bi rekli, voda do poda i onda hvatamo se svi za glavu. Mislim da ove društvene mreže, u stvari internet, pored toga što naravno ima toliko gluposti, budalaština na njemu, ima izuzetno pametne stvari. Zato i hoću ovu temu da načnem, da ti kažem da postoji nešto, da počneš drugačije da razmišljaš o sebi i o svom zdravlju, konkretno u ovom primeru, u ovom slučaju, a reći ti posle vidjet ćeš i zašto je taj primer meni, da kažem, s neke strane otvori oči, ali da preventivu možemo da primenimo u svemu. I u životu, u ponašanju, u vožnji, ishrani, piću, znači preventiva u stvari jedan, da kažem, ajde možda lifestyle, i zato želim da ga pokrenem na taj način da verovatno će nekome da zaliči, da zazvuči, da je to izuzetno dobra stvar, a jeste dobra, jer je najjednostavnija, a najbolji rezultat daje. I pritom uopšte nije naporno, nije teško. Čovjek kad se razboli, kad se razboli, onda menja se sve, ali problem kad se razboli što rezultat prvo pitanje kakav će da bude, može da bude ovakav ili onakav, nikad ne može biti povoljan. Drugo, što ne možeš preko noći rešiti taj problem, kakav god on bio, i u nekim slučajima on bude veoma radikalan, a u nekim slučajima bude rešenje, to jest izlaz u jednom pravcu. Ali dobro, što kaže, to je to što se radi. Ali opet, kada razmisliš ovako o sebi i o svemu, kao kada dođe do neke ozbiljne stvari, svi da kažu, ja sam ovo mogao da sprečim, ja sam mogao ovo da mnogo ranije da rešim ovaj problem. I jeste, pogledaj samo prilikom vožnje kola, što kaže, ne vežeš jednom pojas, ti u stvari može da bude tragičan ishod, a nije morao. Ne prilagodiš brzinu, bude tragičan ishod, a nije moralo. Znači, u principu sva ta o preventivi kad se priča, upravo to su neki postupci koje sam radiš da bi sprečio tamo nešto. E, upravo tome možemo pričamo i o svom zdravlju. Ali sad ću pričati o zdravlju, a to može se primeni na mnogo druge stvari. Zdravlje kao zdravlje jeste najjeftinija stvar koju imamo, zato što dobijemo ga rađenjem. Imamo svi na neke sisteme, to mi na fakultetima odlično znamo, sa imunologijom i ostalim stvarima, gde razbiješ glavu dok naučiš i fiziologiju, imunologiju, patofiziologiju, patologiju i sto nekih čudesa kako to sve radi. I za Boga mi skoro 2 godine se mučimo oko toga, ako ne i 3. I onda to dobiješ besplatno i taj sistem ti uvek radi. Čak i kod onih pacijenata koji imaju problem sa tim sistemom, ali kod zdravih ljudi taj sistem 24 sata, znači non stop radi i non stop je upaljen, da kažem, kao mali vatrogasci koji su svuda kod nas u telu, i čim se neki mali požar javi, evo ih, kreće ekipa, izuzetno dobro organizovana, uredna ekipa i veoma brza. I mogu da kažem, kod tih nekih procesa, izuzetno komplikovana ekipa, komplikovano rade, ali rezultat je fenomenalan. E sad, upravo ta preventiva, sad ću se vratiti na drugu priču, ali ima veze sa tom preventivom, što je meni, moja lična, eto, moj lični neki, da kažem, iz mog života primer. Kao što vidite, moj YouTube kanal nosi ime Miodrag i na to ime sam veoma ponosan, jer ja to ime sam nasledio od svoga dede, od tate, moga tate, jeli? To ime za mene, da kažem onako, veže me za dedu. Naravno, dede nema već 22 godine, tačno. I dede je naravno bolovao od dijabetesa. I, da kažemo, toga je
i odbrana na tu stranu, ali ja sam još uvijek bio kao dete, da su bili mali, sećam se jedne scene gdje smo tako čuo, ali meni to tad nije bilo jasno, da kažu, jedna deda radi sebi zube kleštima, ispade mu zubi, stvarno su mu se kvatili zubi, veoma brzo je dobio onu protezu, i gornju i donju škrcavicu, i to mi je ostalo tako, eto, urezano u sećanju. Ima još tu nekih problema, neću ni da pričam o tome sada, ali sve u svemu, bilo je nekih signala koji su govorili u prilog te bolesti još mnogo ranije, još kao ja, kao dete. Ja to nisam ni tad znao ništa. I naravno ja krećem na fakultet, sve, treća godina faksa, interna medicina, počinješ da učiš o svim bolestima. Bili smo na Zvezdari gore. Super ekipa, doktori sjajni, mislim, dosta toga, stvarno su vrhunski profesionalci, ako to tako sad ne izgleda, mislim, kad gleda neko sa strane, te kad upoznaš ljudi, kad vidiš šta sve znaju, šta rešavaju, zadiviš se i shvatiš koliko ovaj posao lep uopšte, ali ti ljudi, kada kreneš da učiš tada o svim tim bolestima, tek onda vidim, na primjer, signale koje moj deda imao i koje su signali bili da ukazuju na tu bolest, pa naravno nije se živelo ko se živi danas ovako, da ima neko da razgovara, da ti kaže, da ti skrene pažnju, nego baš skože kada te zaboli ili kad ne znam, dođeš do najgore faze, onda ti ideš kod doktora. Zato ja sa tebi kao doktor pričam o ovome, da shvatiš da postoje preventiva i prevencija, zato jeste ova tema. I onda sam čitao u toj jednoj knjizi gdje su ti signali upravo tog klaćenja zupa, ne znam, imao je tamo žihahaj, neke stvari gdje sam primetio da su to bili signali da je bolovo dijabetesa. I sada, iz ove perspektive, da je preventivno se delovalo dok je bila bolest u početnom razvoju, tada bi sigurno danas i dan danas bio tu. Ali, kada ne znaš, ili ti neko nije rekao, a sad ne možeš da kaže ti neko nije rekao, da postoji preventiva i da ideš na vreme i da se vide ti signali. Ja sam stomatolog i, na primjer, dosta oboljenja može da se već vidi ustima, preventivno, dok neki drugi lekari, opšte praksi, sve to čak i ne mogu da utvrde. Mi imamo nekad tu čast ili, da kažem, tu specijalnost i tu lepotu da možemo prvi da primetimo neke bolesti. Konkretno za ovaj slučaj, sada da mogu da vratim film, da kažemo, na početak, 100% bi dedi bila poruka da se javi na preventivu i da se uključimo u preventivu, i ja i on, da kažeš da možeš da vratiš film ili nazad u zoru vremena. Preventiva bi bila ta koja bi dominirala i sprečila sve to. Ok, možda to ne bi se svidjelo, ne bi mogao da jede, ne znam, mnogo što šta, ali ne bi bio takav ishod. Ali pošto ne možeš da vratiš, ovaj video je upravo razmišljanje moje o tome i čitanjem i skoro dešavanje nekih drugih stvari koje sam pročitao u knjizi, dovelo do toga da snimim ovaj video, da ti kažem da ja ne mogu da vratim. Ali mogu tebi da dam poruku, da vodiš računa o sebi i da shvatiš da je preventiva nešto najbolje. Zato redovno se pregledaj, redovno vodi računa o sebi i znaj da svi ti mali koraci svaki dan koje stavljaš u svoje zdravlje, znači vodiš računa o svom zdravlju, sigurno, a ja sam garantovan 100%, da će ti najbolji rezultat za budućnost i da ćeš moći da očekaš neke lepe godine, a da budeš zdrav. A zanemarimo preventivu i čekamo da organizam sam radi to sve, nećemo da mu pomožemo. Dobijemo na kraju ishode, bukvalno ima jedna rečenica, kada završiš i kada dođe kažeš trebao sam onda ono. Šta ti kažem? Trebao si, a mogao si, nego ili te mrzelo. Posle kažeš niko mi nije rekao, nisam znao. Ne možeš da kažeš da ne znaš. Zato ovaj video snimljen jeste ovakav kakav jeste. Napravit ću cijelu serijal o preventivi i forsirat ću to, zato što mi se ta tema izuzetno dopada.
a retko gde se priča o toj temi. A mislim da je YouTube, u stvari YouTube, Instagram i šta već da bude mokače ovo pravo mesto da ljudima uključi malo razmišljanje. Naravno, neko je put ima vremena da sluši. Ma mislim da imaju, zato što milione gluposti se bacaju na internetu, a neke prave stvari i prava rešenja su tu, jednostavna su. I sledeći put ću možda čak i pričati o nekoj knjizi koja mene posebno podstakla da razmišljam o preventivi kao načinu lečenja. I slobodno, kogod me bude trebao pomoć, može da se javi. Ima e-mail, ima komentare, slobodno neka piše. Naravno, ako su neki glupi komentari, pitan da ću odgovarati, ali stvarno, ako neko ima potrebu, može slobodno da se javi, da razgovaramo i da pričamo o tome, jer sa preventivnom ima rešenja skoro za sve, a pogotovo za ljude koji su, da kažem sad konkretno, puni snazi, jaki, u koji su mladi i ne razmišljaju da će na dan doći starost i da će imati neke ozbiljne probleme. Tako da, subscribe-oj, lajkuj, podeli, a uskoro pričamo o nekim novim vidima. I ovo je neka moja, eto da kažem, moja priča i moje neko viđenje stvari. Zato sam i htio da podelim sa tobom, da znaš da svaki čovek ima neku svoju priču. Samo je pitanje da li može da ispriča ili ne može da ispriča, a svaka priča nosi poruku, ova priča nosi upravo poruku preventivi. I zato mislim da svako treba da snimi ko ima dobru priču, neka kaže svoju priču, ako hoće ne dođe ovde da priča svoju priču, pričamo zajedno priču da bi mi sutra bili bolji i da ostane iza nas nešto da budemo mnogo bolji. I zato smo i došli na ovu planetu, da bi ostavili boljom i da ona bude bolja. A ne da budemo samo nemi putnici ili nemi posmatrači na ovom putu koji se zove život. Vidimo se uskoro sa novim videom.